Dobar dan, dobri ljudi, vi koji ste kao ja, što snimate bake bankomate, neću više o tome da pričam, nisam dužna. Ljudi moji, ove lepote. 17 stepeni, kažu da je februar. Ja mislim da se nešto skroz poremetilo. Boga mi, žuta nam je bila ova zima. Sva nekako jalova, ne možeš da vidiš snega, ne možeš da vidiš ništa, ne možeš. Šta je pa? Vidi ovi budala tam, planinare. Planinare prolaze uda pješaka sa onim štapovima, ne. Meni dođe da ih pozovem, aj dođite, bolan, da pomognete oko drva. Njima ovo uživancija, dođe ovako ovdje u planinu i oni vidi, šetaju po ceo dan, gore, dole, gore. Da ih pošaljem tamo na kanal da doniraju, ne znam. Boga mi nisu u vinklu, majke. Pa gdje su ti ovuda planinariti? Sad. I to u majicama. 60 banki u majicama, ove bake idu ovuda. Ajde, nek kaže, drže liniju, okej. Zdravo je, mislim, šetat. Ali po ceo dan moram da vas slušam. Pa dovoljno uđeš u moje dvorište, da istovariš kubik 2 drva, da ih staviš na meso, da ih složiš. I eto ti planinarenja. Uđe ti zdrav vazduh, čistu pluća, ne ti ga izbaciš. A sve ovo lepo što ja vama pričam, sam da vi znate koliko meni dođe poruka na Messenger. Nekoga sam dole, bogam, dobro prodrmala. Samo tapću, samo prete, samo pričaju. Joj što su se razvezli ljudi moji. Joj da mi je... A baš sinoć pričam sa Lanom i sa Kristinom šta imaju u mozgu. Pa nemaju mozak. Šuplja rupa. Šuplja. Eto, kad je bila Maletićka je pisala i na Lanom kanalu. Aj sad da uzmemo Lanin kanal i neko kaže šta postavlja Lana. Lana ne priča o Šljiviću. Ne priča ni o čemu, snima svoje stvari, snima kako radi, snima svoju baštu. Ali jebi ga, smeta. Ne sme niko osim Žuće da ima kanal. Moramo sad navijati za onog isto Fucka, bogam 900 i nešto, blizu će on biti monetizovan, stići na 1000, ali tu je slaba vajda. Ne znate vi kako funkcioniše YouTube kanal. Nikako. Eto, na primjer, Žuljo, kad snimi Baka Milku, na tim pregledima ne znam koliko možeš dobiti. Ali ako ti nikog ne reklamiraš, ako nemaš reklame, ne one što ti stavljaju, one reklame. Da kažeš, ovo je, ne znam, ranč od Pinka Palka, on ima toliko i toliko ovaca, a taj te platio da ti njega promovišeš, tu ti je zarada, shvatate? A lajd može 200-300 eurića padne mesečno plus donacije i trajaće to, verovali ili ne verovali vi meni, dok diše Milka. Kad nje ne bude više, sad se samo kupe pratitelji, ne sad je 20.500 pratitelja. Znači, kanalić raste. Sad smo u rahatluku. Sad se plače, kuka, moli. Sad se priča kako smo dobri, kako smo humani, kako nas svi živi. Zamislite, čovjek kaže planovi i muke jednog pastira i odricanje. Si normalan, mislim. Pa, ti si počeo da se odričeš stvari od kad si postao čovjek. Kao svi mi. Ja, na primjer, eto, ajde uzmemo, na primjer, mene i sve vas tu. Eto, Lan, Kristina, čega ste se vi odrekle od trenutka kad ste imale decu? Kad ste se porodile? Odmah počneš da se odričeš. Znači, odrekle ste se mnogo toga kao i vaši muževi. Znači, žena ti rodi dete, ti počneš da se odričeš. Stavljaš na stranu za dete, tako isto i ti, Lano, kad se porodila, a on kaže odricanje. Pa ti si počeo da se odričeš predno možda 30 godina stvari, kao sav normalan svijet. I sad hoćeš da kažeš, ja čuvam ovce, ja sam pastir, imam plan da proširim tor, ali moram da se odričem. Isto je kao reći, kad sam dobio decu, ja se odričem. Jebote, šta mi bi da napravim decu, ja se odričem. Shvatate vi mentalitet te osobe, shvatate psihu te osobe. I sad on hoće da privuče pratitelje, da dobije što više para, zato što kaže da je pastir i da se odriče. Ja kao ceo dan čuvam ovce,
zdrav, bolestan, ja se već odričem nečega, ali moram da čuvam ovce. Jebote, što mi ne pošaljete pare da platim nekog da ih čuvam. To sad kao da Lana kaže, ili Kristina, ili bilo ko od vas tu na kanalu, ne, ili ministar dobrog, da vas ne nabrajam, bilo ko, jao, postao sam otac, sad se odričem stvari. Kao da ti je to nešto teško. Znači, ja ne znam, čim počneš da radiš, a svi mi radimo, ti se automatski odričeš stvari, a ti si sam odlučio da ih se odričeš od trenutka kad si odrastao i kad si odlučio, na primjer, eto, da napraviš decu. Počinje odmah odricanje. Ne možeš da radiš ono što se radio ranije. Tako sad odlučiš da kupiš ovce, ne, ili eto, ja sad odlučim da otvorim ovdje bread and breakfast, ja se odmah odričem. Odričem se slobodnog vremena, odričem se, ne znam, zezanja po gradu, da bih napredovala moja firma, to jest to tvoje ovčarstvo. I šta ima tu tako sad čudno? Pa svi se mi odričemo nečega. Godinama se svi odričemo, ali se odričemo da bi poboljšali naš život, shvataš? Sad da uzmeš, da napraviš, ne znam, da poneseš, uzmeš kolica, natovariš zemlju u kolica i poneseš da bi sadio cvijeće. Ti se već odričeš, ti 10 minuta slobodnog vremena, ali moraš da uzmeš kolica. Ja ne znam da li ja vama to dobro objašnjam, ali u to samo veruju tamo one. Svi se mi svakodnevno odričemo nečega, da bi imali za uzvrat nešto drugo. Ali ajde vi tamo donirajte. Kako je pećinski čovjek? Ajde, kako je pećinski čovjek? Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem da ljudi žive, da ljudi svoje mentalne probleme rešavaju snimajući druge ljude koji imaju mentalne probleme, ne? Šta radi pećinski čovjek? Majke, šta radi? Eto, ministar je dobro postavio onaj video. Dok je žujo tamo i pričao sa onim čovjekom koji godinama čeka tu neku rozu, kako se zove, njega je isto snimao i Loki. Čovjek psihički nije stabilan. Snimao ga je Loki. I dok žujo njemu priča, ja sam fasciniran tvojom pričom, tom ljubavnom pričom, jao Bože, ja sam isto takav, on je već pisao poruke, shvatate vi kako se grofica baca na kuk. Ima li tu ikakve logike? Pričati o ljubavi, a ne znati šta je ljubav. Ja ne pričam nikad o ljubavi. Poštovanje između mene i mog partnera i Điđija ima. Znam da ću biti pored njega dok je živ. Znam da posle njega neću biti s nikim. Ali da kažem, volim te više od mene, ti si, ja bih vas lagala, ljudi moji. Znači, još tu ljubav ja nisam osjetila. Mogu reći, ti si jedini čovjek u mom životu, ostaćeš sa mnom do kraja života. Ja mislim da je više prevali poštovanje, nemojte povrijediti osobu nego ljubav. Jer ti iz ljubavi si samo zbog intimnih odnosa. Šta vidiš? Vidiš osobu na ulici i privučete njen fizički izgled. Ti se zaljubiš, odete u krevet, ne? I onda ti je lijepo s njom u krevetu i ti tu počneš da osjećaš ljubav, koja će proći pre ili kasnije. Eto, prošla je žuju jer je prevario njegovu ženu. Iako je to bilo virtualno. Ali da ostane poštovanje, to je sasvim nešto drugo. Znači, nemoj da je povrediš, nemoj da je pregaziš. To bi isto bilo kao da sam ja njemu rekla, znaš šta, ja sa Điđijem u krevetu radim ovo, što nikad nisam rekla, jer to je poštovanje. A ti meni kažeš, meni se grofica baca na kuk. Znači, ispod nule, poštovanje nula. A predstavio se kao humanitar, ne znam više dok ja pričam o tim glupostima, brate. Nema tu ničega. A što se tiče pratiteljki, pa isto tako, eto, Ivana voli svog čovjeka najviše na svijetu, ali je slala žuj. Šta da vam kažem, to je samo krug. Mora se opraviti drugi, treći video. Boga mi lepoga dana, haj ljudi moji.